Rồi đang em ạ, yang lep đang nanas nanas chimo da budemo u svojstvu putnika i instruktora za tandem preobuku. Moja je danas nas naš pomoćnik je Krnče. Prvi normalna stvar. Krnče. I sad već iskusan pilot Petara, sutra vaš tandem pilot. Sad vam je zadatak da ja ne znam ništa i da nas pilot pripremi za poletanje. Rezonalni putnik koji se priprema za poletanje. Sad ćemo sačekati instrukcije pilota, tamo pilota, šta trebamo radimo i da vidimo kako će nas pripremiti za let. Prvo da staneš ispred i da objasniš putniku šta treba da radi. Sad ćemo vidimo kao putnik, prvo ćemo se upoznamo šta trebamo da radi. I koje su naše obaveze. Obaveze pilota, putnika, druga. Koje je metar? Bravo. Da se kreće levo, ili desno, šta je svoje smer desno. Da moram da ćemo dobiti. Da dođe do poleta. Kako treba da trči? Treba trči što jače, napred. Napred, odnosno malo levo, desno, desno. Gdje se kaže kao bi desno poleta. Što jače do trenuta, a to se da kaže doći stanje. Da je se poleti.
ova greška je namjerno napravljena sa moje strane, da bismo dokazali pilotu koji sve kraja bude pilot tandema, da putnik ne zna čemu se radi i da neka može sjeći pre vreme. Mala greška u ovom je bila, samo u proceduri što nismo pripremili putnika za poletanje, tj. Nismo mu objasnili kako treba da teče. Kad hoćemo putniku da kažemo kako se teče, nije dovoljno reći samo teče. Znači, idemo, nismo sigurni u njega, znači uvijek ćemo ga prenaći, zakačimo za glajde, izlazi se ono, samo izlazi opet da se zakačimo. Da uplaši putnika i da ga gura napred. U tom slučaju pilot mora da obezbedi trening za putnika. Taj trening se radi tako što će putnik stati ispred pilota. Pilot će pozadi uhvatiti putnika za sistem i reći će mu da trči. A pilot će da pravi veliki op. Ajde, hvala. Ajde, mi kažeš, ne može. Znači, trčiš tamo što jače možeš, iako ti otvor vrti ka nazad, ti mi treba da izguram otvor naprijed. Znači da budemo jače od otvora. Ajde, kad je otvor veći, onda trebamo još više da trčimo, ne da sednemo. Da, naravno. Možeš, 3, 4. Ovako trebamo, trčimo za poletanje. Dobro je. Dobro. Sad smo malo i ovo pokreći. Ajde, vidimo kako se podiže.